sunce sija, a meni... Šetam Knez Mihajlovom, kao da sam, brate, išao ulicom Novom. Šetam, gledam ove ljude, šta rade, posle radnog vremena šetaju, kao da se predaju. Ajde. Imamo isto kameru. Oni šetaju ko da me gledaju, u stvari oni me se mene i predaju. Oni su u stvari samo putnici kroz vreme, a ja sam putnik kroz nevreme. Meni ne može ni grom da udari, jer onda on je materijalan. Ja sam duhovan. Meni ni smrt ne može ništa, ni sahrana ne može ništa, besmrtan. Meni ne može ni oni ni ovi ništa, jer je to sve ništa ništavilo. Ne postoji ni datum rođenja, ni datum današnji, nego vreme kao jedna intergalaktička sfera, ja nisam pera. Ja sam čovek koji je diplomata na više nivou, jedi burek dok se ne ohladi, šta da se ovde radi kad ništa nema da se radi. Sve se slama, oko nas je tama. Smrt je samo ono crno što je tačka u kosmosu, a život je, brate, svetlost koja zasijava, brate, i žena rodi dete i ona je srećna. Tako ti je to. Prvo ima dan pa noć. Znači, malo se smeješ, pa onda si dužan. Onda si, brate, nekom dužan. Ako ne platiš struju, isključit ću struju i onda ne možeš, ni imaš devojku jer ona hoće da prži krompir, a ti kao nisi platio struju i onda izgubiš devojku. E, viš, samo zbog struje. A neka su ljudi nisu imali struju, a volili su je. Ne zbog struje, nego zbog sami sebe. I nisu imali ništa. Imali su mnogo dece i nisu imali perece. Nije bilo ni bureka, nije bila na ovdje ni fleka. A ja sam žena meka. A ja nema bureka. Nema bureka, to je to. Ja nemam, brate, kokice, ja imam, brate, loknice. Ja sam, brate, orhideja. Možda sam bio pun ideja. Ja sam šetao sam pored Keja. A kao da sam, brate, bleja. Ja sam, brate, harizma. Ja sam čovjek pun ne pesimizma. Ja sam Jedi Finn. Ja sam Jedi Rosmarin. Ja, meni ne treba cveće i cvećere da bi kao poklonio nekoj ženi nešto. Poklonio sam joj pažnju, a cveće je uvene za 7 dana. A ja šetam sam pored Kalemegdana. U čemu je stvar? Da nekom kupiš 1000 ruža da bi te voleo. Šta, zbog 1000 ruža ili zbog njega samog? Pa zbog njega samog, a ne zbog 1000 ruža. 1000 ruža uvene, jer nema dobre žene. Sve su to reš pečene. Reš, a ja sam reš čovjek. Sve je to rešeno, ko da je obešeno. Ja sam se obesio, ja sam se osvestio, ja sam se probudio i vama sam se čudio. Ja sam, brate, galamio, ja sam u tami živeo. Ja sam samo glas Boži i iz tame. Ja sam čovjek, devojke su same, jer imaju loče karme. Ona traži dečka, a ono u stvari je mečka. U stvari, ono, koliko tražiš, toko ne. Ne treba da tražiš sreću, doći sama ako dođe. Ako ne dođe, nije došla. Ej, čovječe, ti koji gađaš mene, gađaj sebe, to jest na poluvreme. Gledaj Zvezdu i Partizan, ko će da pobedi? Niko neće pobedi, nego poenta je da igraju fudbal, a ne da se svađaju. Neće svađa, zlo rađa, a bananom neko mene gađa. A ja kažem, gađam te limunom. Jedi limuna da budu deca imuna, jedi vitamina da ti ne bude bolest kao neka žena fina. Bolest je kao neka žena fina, ona ti koja u stvari da mnogo... Ne vitamina. jedi pi mleko, a ja hleb sekao sa nožem, a ono margarina, brate, dozgo, ja jeo, pa se prejeo i u tramvaj seo i veseo. Kad si gladan, onda fizički si skrhan i onda kao kad ima kola, idu, a nema benzina, nema ni kerozina, nema ništa. Sve se traži, a u stvari sam u garaži. Svi imaju nešto, a nemaju sreće. Život se njihov u tami okreće. Oni ne znaju puta. Ide baba ljuta, jede ljute paprike, one iz Afrike. Ja sam čovjek pun ideja, a nekama veze što ću šetati pored Keja. Ali bit ću, brate, istino ljubac, a ne istino ljubac, ali šarmantan, ali negativan. Ja neću biti nikad negativan, jer je negativnost, jer je u stvari brutalnost i svirepost i crnilo. Kaže, šta? Kaže, ako i negativnu energiju proizvedeš, onda se do sebe u tamu dovedeš i onda si skrhan i onda si u stvari izgubio bitku sa životom, a život je svetlost, a ti si
pretvorio sebe u tamu i onda si jeo kobajagi sarmu. U stvari, sve je trulo oko tebe i ti si Gargamel, ti mrziš trumfove, a štrufovi su lepi, nisu duhovno slepi. A što ih mrziš trumfove? Što se ne ujedini je dobro i zlo, da bude sve dobro, da odlično, da nema bureka za 50 dinara, nego za džabe. Da voli dede i babe i da nikad ne umiremo. I nema, da nema penzije, da nema ničega, da budemo srećni, da budemo, da svi imamo brašno, da svi imamo klasa, da svi imamo proju, da svi imamo sreću i veselje. A ne da se žene samo oni koji imaju para, a oni koji nemaju para da se ne žene. A oni koji imaju milion evra da prikazuju sebe i svoje venčanje, a ove žene s koje se udaju da ne prikazuju jer nema šta da prikazuju. Znači kao ona je u Londonu, ona princeza, ona je bolja od tebe pošto ona ima para. A ti koji nemaš para, ti si kao loš čovjek. A ne, to je... pogrešna informacija, to je stvari demonski sistem vrednosti. Znači, kod nas se vrednuje više demonski sistem nego istinoljubac. Znači, inako kaže, ženi se i ti, ali ne u pola tri, nego bilo kada, može i sada. Ajmo, aplauz za Kaveca. Nije se u, kako kaže, ali svi smo u procepu, svi smo nesrećni. Jer svi tražimo sreću, ali na pogrešno mjesto. Ti više živjeti tako neće. A na pogrešno mjesto se, kako kaže, sreće traži. Sreće je u svakom čovjeku. I ne treba čovjek da gleda u drugoga šta ima, da je greh. Nego šta ti možeš da uraziš za svoj život. A ne, gubiš vreme tako što ćeš mrzeti druge. E onda će oni tebe da mrze i onda šta ćemo da uradimo, ništa. Mir u svetu. Znači, poenta je mir u svetu i spasimo planetu. I da Sava i Dunav da budu čisti, a neka puste Sava da se samo očistiti. A oni samo trpaju, nikako da... Ne, ona ima svoj prirodni i ona mora se očistiti, ali treba vremena. A oni ne daju vremena, samo trpaju ono prljavštinu. Kaže ono kao... čist si, ali onoliko koliko si prljav, mislim, razumeš? Ono kao, nisam se okupao, ja želim da budem čist. Znači, ne kupa se po nedlju dana ili 100 godina i kao, želim da budem čist. Kako možeš da budeš čist ako nisi se kupao? Ili nisi ni mislio o tome. Jedi, pij, veseli se, ali život je kratak. Kupit ću batak. Život je u stvari jedna strofa, a u stvari pored mene je jedna kofa. Ja sam u stvari orhideja, ja sam čovjek pun ideja, ali neću šetati sam pored Keja, a Kej mi je u glavi kada je taj Kej pravi, a u stvari to je samo ostravo koje ljudi smislili i Kej. A treba bude sve okej. Znaš, kad će da bude sve okej ako je to samo tamo okej, a ovdje kao pristanište? U čemu je razlika? Razlika je samo što su ljudi smislili da bi uzeli pare, a u stvari nemaš ni za jare. Ili za jare? Da smo mi radili na Star Warsu. Ama, znam bre. Niko ne može da shvati da moja duša pati, ali će se vrati. Ali će se vrati. Kali iz in the house. Prekini, koliko imaju minuta? Os. Sad prekini pa opet na...